Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli. Dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo, braću moje, Minecrafta i radimo nešto fantastično. Da, Sone, brate, ti u svakom klipu radiš nešto fantastično. Šta ćeš kad sam takav? Danas je tu sa nama niko drugi nego Imperator. Tako je, Imperator, ja sam tu, dobrodošli svi ljudi moji. Volim vas puno. Kako si ti, jes dobar, volim vas ja, braću moje. Lajkujte sad svi, ma dobro sam, lajkujte sad svi ovaj video. Impe, koliko smo lajkova na ovom videu? Aj ti, rec, molim te. 15.000 ako ljudi žele da nastavimo s ovim. Sa čim? Ne kontam. Aha, hoćeš da objasnim. Slušajte me ovako pozorno. Znači, svakih 60 sekundi je neko od nas slijep. Bukvalno, minutu ti traje slijepilo i onda se prebaci na drugog. I sve tako, jedan drugog moramo da navodimo, da ovako vodimo polako. Znači da će ovo biti preteško, brat moj. Biće preteško, a cilj nam je da napravimo neku kuću. Dobro, a gdje mi reci, na koji način mi dobijamo to slijepilo? Mislim, razumiješ, objasni malo, brati, nama. Na koji način dobijamo slijepilo? Pa to, ja. Evo ovako. A joj, šta je ovo, Impe? Postao slijep, narednih 60 sekundi, tako da sljedećih 60 sekundi ću biti ja, Šone. Ma šta, joj. Moramo polako sad ovo. Ma šta ću bolam polako, budaletno jedna, gdje ću sad? Moramo drvo, evo dolazi ovamo, prati me. Stani, polako, polako. Ima ovdje jedno drvo, tako da moramo da ga srušimo, da uzmemo malo logično drveta, znaš da nam za početak uvijek treba drveta. Pa logično, znači sasvim je logično, a šta ćemo posle, Impe, jel cilj da napravimo možda neku kuću, a šta misliš ti o tom? Pa cilj je, to je glavni cilj, moramo polako kao da preživljavamo kao inače. To, brat moj. Impe, šta je bilo, jesu prestao biti? Nisam prestao biti, znači dobio sam ovaj ovog log 1, ti si napravio crafting, dobro je, sreća, brat moj. Evo napravit ću pickax pa ću ja da odem onda po kamen, jel može? Ajde, može i tu. Dolaze ovamo, prati me. Ajde, polako, nemoj, alo, Impe. E, ništa, ne brin, tu sam. O, evo ga, slijepilo, prošlo. Prosto evo sad meni slijepilo, a još ovdje mislim da ti moraš da uzmeš. Pa ja mislim, ali stani, znaš što je najbolji, ti ostan tu u mjesto, razumiješ? Ti ostan tu u mjesto, nisi siguran ovamo. Ma neka, pratit ću ja tebe samo polako, hajde. Ajde ti dole prvi, ajde, to. Ništa, stine, skiraj, malo sam ga prepovraćao, moja alupa. Ušao na tom stilu, sam sud. Evo ovdje, Šone, ba pečna, ja bježim odavde, ne smijem ja ovdje. Ne, Impe, majmune, nemoj me udarat, znači, šut, ima li ovdje kakvih hašbaha? Nema, sreća, znači, inače, bilo veselo. Impe, halo, halo, uzao sam kamena, evo me, tu sam polako. Evo ti, tri komada, to je to, moram ja sad sebi pikaks da napravim, jesi još slijep, brate, jesi? Ma ja šta sam nego čuje, sam još slijep. Minutu mi to traje. Impe, zamisli, brate, moj challenge da nađemo dijamante. Ako želite, znači part 2, znači to ćemo da radimo u drugom dijelu, ako bude logično ovaj video podržan. Znači da slijepi tražimo dijamante, to će da bude brutalno. Znači, šta je bilo? Prestao sam biti slijep. E, jebi ga, zato sam ja sad postao. Impe, šta ćemo sad? Pratiš me, brat moj. Jel imaš alat, imam. Potrebnije, stan da napravim jednu lopatu i to će mi trebati. Impe, nemoj mi u pećinu, molim te, brat. Dolazi za mnom, nemoj, molim te, joj, braćo moja. Impe, nemoj, ne bijaj, stani, Impe, polako, ne smijem ja tak brzo, budalo. Je, znaš šta će biti zeznuto? Šta će biti zeznuto? Kako ćemo možda spavamo, to jest noć kad bude, to će biti vama zeznuto. Impe, ovu tek ništa ne vidim, Impe, evo noć. Ništa ovdje ne vidim, evo uglja, Šone, ništa ne brin, sad ću ja da uzmem ugalj. Čije uglja? Zombi! Skeleton! Poginuću! Impe, upao sam! Vidim sam skeleton, oj, gotovo, ništa ovdje ne vidim. Pa šta si me ti ubio? Pa nisam ja kontur da si ti zombi, Impe. Impe, gotovo sam ja sam rip. Tako ti je, to ti je trebalo. Impe. To sam htio da uradim. Impe, gotovo sam ja konjino, ona jedna, čovjek je konj. Jeste vidjeli šta mi uradi? Pa nemoj me zajebavat, majmune jedan. Oj, dobro je, čovječe. Znači, ej, Impe. Impe, kad umriješ, znači nestane ti slijepilo. A joj, miline, jes. Izgleda da nestane, ali dođe vjerojatno ubrzo, tako da. Joj, vidi gore, Impe, planine. Kome li će doći? A, postao sam slijep. Hoću malo sutra da vidim planine. Gleda, od vam, prati mene, burazer. Jel me vidiš? Od vam, ajde, polako. Ništa si ti, nemoj skerat, dođ. Ajde, vidiš ti me, ne vidiš ti me. Ne vidim te sad, jes, halo. Evo, iza.
Konju, iza. Oj, sunju. Ma gdje si, majmune? Oj, iza, udaram te konju. Ajoj, budali, nemoj me udarat konjinu, aj polako. Hajde, ovamo, ovamo, znači, braćo, moja ono ovu ne trebu da vidi od vam. Jo, šta ne impe... trebu da vidi? Ma ništa ti, sam se penji vamo. Dođi vamo. Kako da se popi? Dođi vamo, ev, ništa si ne skjera, ajde polako. Ajde, nemoj me udarat, ajde sad tu polako, skoč, vidiš tu blok. Eto, ajde, ajde. Ajde, ajde, polako, polako. Samo taj rad, dođi, dođi. Šta si gore vidio baš? Ojdi mi, dojdi mi, dođi vam. Eto ti taj blok tu, eto ti uzmi taj blok, postavim gore. Ništa si ti ne skiraj. E, jebi ga, ja si izjebat. Polako, pardon. Pardon, what the fuck, ja ne vjerujem. Znači, ja ne vjerujem šta se deša. Joj, moje brat. Ajde, ajde gore. Od vam, evo me, evo me, ajde ovamo. Ajde, ajde. Dođi, dođi, idi još, idi, ajde polako. Ajde, evo me, ispred, ispred. Ajde, budalo jedna. E, dođi sad ovamo. Znači, slušaj me. Od vam. E, sam skoči ovdje, vak. Skoč, skoč, skoč. Ajde, ajde, još, još. Eto ga, eto ga, ništa, rekao malo, malo. Konju, jedan majmunski. Ma malo, rekao, braćo, da pliva, malo, rekao, da pliva. Ma što me zeznu? Pa šta da ti radim, impe. Lupan. Impe, glupane. Šone, Impe. Ja tebe vidim. Eto, prestalo sve. Ostani gore, ostani gore. Nemoj, nemoj, molim. Nemoj, vidim lavu, Impe. Sad vidim lavu, evo me pored lave, Impe. Nemoj, molim. Ne, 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 lavu neću pokazat. Ništa ti ne brin. Lava je šta? Dobra. Pa vidim ja lavu, brat moj, ali nemoj me gurnut lavu, znači moram neću, pas. Ozbiljno ti kažem, neću te gurnut. Dobro, ajde, vidjet ćemo, evo, vidjet ćemo, Impe, konju. Dođi sad za mnom. A? E, alo, šta je, evo, gore, Jess, gore, vidim te, vidim. Ajde, ajde gore. Ajde. Gore, sad će biti kako treba. Ajde. Joj, braćo moje, nešto on smira ovdje. Evo, ma, jel, ja rekao ovca, šta je ovo snijeg, Impe? Kakav snijeg? Ja, pa evo vidim snijeg ovdje sa strane. Ozbiljno vidiš snijeg. E, pa vidim, čekaj sad što ne ovako. Znači djeć, tu ostani, ne pomjeraj se nigdje. Znači braćo, ovo moram odrati kako treba, znaš. Pogledajte vi mene. Dolaz ovamo, Šone. Djeć, ovdje dođi. Ovdje da vidiš, da ti pokažem životinju. Aha, jednu dobru. Hajde, dobro. Hajde, hajde tam. Hajde, odaj. Impe! Odrobijat ću ga, odrobijat ću te za ovu. Et, samo da znaš. Pa vidit ćeš ti. Moja braćo, ovaj video se pretvori u prenkovanje, znači tako pa nekako, ali bukvalno. Pa to je cilj ove epizode, to sam ne, tek ne. Sad htio reći. Pa, a još one, pa, postao sam ne, ovaj, slijep. E, Jess, ti sad, negdje jesi tu na brdu, gdje sam ja? Aha, aj, eto te dole. Pa odi vamo, Tarzane, samo sekunda, Impe. Slušaj, pa nećemo se više zezat, imam jednu ideju. Ajmo nešto znači, da uradim, slušaj, od vam, od vam, jel me vidiš ti? Od, i, o, oj, oj, konju, o, olu. Aha, tu, tu. Ajde ovam, dođi vam, ja tebe moram udarati, balan, Impe, pa nemoj da to moram vratiti u klipu. Vi... A, drvo. Braćo moja, lajkujte ovaj video, lupte taj subscribe i upalite to zvonce, obavezno, također, obavezno posjetite Impetov kanal, znači, bratu, još malo fali do miliona, tako da, da, mislim, još malo, razumiješ, 98.000, to ćemo, pa za jedno... Pa znaš šta ću reći ljudima? Ma za jedno 2-3 mjeseca, realno, šta ćeš reći ljudima, ajde, da govor. Da naruče najbrutalniju bratine majicu. E, ja bolam, ja, bratine majice, dole u deskripciji imate sve linkove, znači možete platiti po uzećem, jel tako, Impe? Znači, jel tako, tako da ono, ne morate koristiti, razumiješ, ne morate imati karticu da biste, već sam naručite, dođe vam na adresu, vi platite i to je to. Impe, ne udaraj me, Impe. Sad vidim sve kako treba. Pa, Šone, eno ja, vidim i ne selo, vidim kako ja, da dolazi u selu sigurno ima nešto dobro. Dolazi, ma, brat me. Ma ne vidim ja selo, budalo. Ma samo me prat. Impe. Šta je bilo, pa, Šone? Pa gdje smo mi majmune jedan, pa braćo moje. U selu, budalo, ovdje smo sigurni. Pa gdje je selo? Evo vidiš kuće. Gdje si seljak, vidi brata se. Jel ovo je nešto na ispraživljavanje, Impe? Jel to tako? Evo Šone krevet, pusti pa majmuna. Daj vam, jel to mrak po napad? Oj, rana Šone. Oj, dobro je, dobro je, Impe, meni se ono vratilo normalno sve. Vratilo se. To je to, to je to. E pa ja, logično vratilo, sad ja ne vidim ništa. E pa, e to je dobra stvar, razumiješ ti me. Vidi kućice, jesu zanimljive, braćo moje. Ja, stvarno. Kolika je kuća? Vidi, ovdje ima ono čudo, Impe, imaš li drva, dajem bacit drva malo, brate moj. Evo ti. Šta, koliko zbaci? A to imao sam ja kod sebe u inventoriju, ne vezi, iskoristit će se tu, ništa, svi braćo moje, ne skirajte. Impe, ja šta je sad? Ja idem učoravo nas lijepo. Polako, burazaru, čekaj da te navodim, stani, iza. Ima li gdje Impe, nova kuća? Impe, noć, od vam, imam ideje, ajde pravo, ajde, ja? iza. Od vam. Ja. Odi vam, dođi vam, popni se, sad mi je braćo moje palo nešto na pamet. Te moramo naći drugi krevet da prespavamo. Dođi ovamo, udari u to, eto ga skeleton, udar, to legend, ode ti. Sad vidimo što ja? Se, Impe. Izvini, ovaj skeleton je baš bio prejak, otkud pa, ovako jak skeleton? Nije to skeleton, majmune, to je ovaj golem.
To je golem brat, znači Jesse golemčiću, burazeru moj. Oj, dobro je, dobro je, slušaj. Uđi u kuću, tamo zatvorit ću te, hajde. Dobro. Uđi u kuću, sad ću ja doći sam da donesem jedan krevetić. Ma, ja ću lijek spavat burazer, mene ništa ne interesuje drugo, jel tako? Inače, braćo, znači inače, dok im pe, dok, šta, kako zvonci konj? Sad će doći seljac da nemoj te molim, dignu s krevet. Nemoj molim te, znači braćo moja, zaprati me svi na Instagram, ne čujem ja nikakvo zvonce, Impe, šta je bilo? Šta je bilo, Impe? Zvonce. Evo ustuo sam iz kreveta, Impe, gdje si? Evo, hoću ja da legnim, bježi pa se nekako. Pogledaj, zvijezda na ne. Evo, lego sam ja. Gdje si lego, stani budalo. Halo, bolam, pa progledao sam nakon 120 progledo, sekundi, ne nakon ja 60 sekundi. Aj, dobro, evo pa smo našli ovaj Aaron, evo ti, znači ispeklo se sve tako da... Šta se da napravi? Ma vidit ćeš, dobio sam, braću moja, jednu fenomenalnu ideju, sad ćete sve da vidite, ništa, svi nemojte skerat. Ma sad će ljuda vidi. Ostan ti tu, ostan tu, ostan ti tu, nemoj stimicat. Znači, ostan tu, tu ostani, tu ostani, bolam, imam nešto u plan, moram da odradim. Bolam. Molim, nemoj ići za mnom. Halo, Impe, ostan tu, brate moj. Ostan tu, sad ćeš da vidiš sve. Čekaj. Tu, ostan. Ne. Moram da izađem, stani. Ne, Impe, joj, konja, braćo moje, sad ćete da vidite, braćo moje, kakvu ideju imam. Znači, Impe, halo. Ovo je drvo. Od vam, dođi vam, burazeru. Gdje ću? Evo ovamo. Ne vidim ja tebe nigdje. Evo mene iza, stani da te udari, halo. Od vamo, dođi vam. Prati me, jel me pratiš? Pratim, od vam, doći. Ajde, slobodno, malo nazad, od vamo, bolam, malo. To. Što gorim? Pa malo ja, od vam, slobodno, spomijem. Ma što gorim? Ma to je dobra stvar, budalo. Majmo na jedan, što gorim? Šuti, nemoj im pjubati, to je to, bravo. Ma malo ti ja neku zamkicu bio postavio ovu ono konto, sam rekao da ćeš da plivaš u lavu, ali bože moj. Ma marš govno jedno. Rekao sam lavu, a mislio sam lavi, ali ne vezi. Jel te to golem ganja, konjine jedna, opet neki belaj napravio. Ništa, Impe, ovdje ćemo da odjavimo ovaj video, realno. Ne mogu ja ovdje da odjavim video. Nemoj da mene udariš, golem, ja ću morat da odjavim. Braćo moje, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i veliki pozdrav, želim te, vidimo se, čujemo uskoro. Poj!